Naše udruženje broji 10 žena, tako da smo se mi zaista potrudili i kao što vidite, etnos to je zaista bogat. Držali smo se malo prvo naše tradicije, napravili smo ono što se kod nas Rusina jede za Uskrs, da smo napravili pasku, ona je tamo i sirec na onoj strani, a ovde smo napravili kapušnjiki i bobaljki, bobaljke jedemo za badnjak i kapušćenjiki. Kažete mi koliko danas domaćice pripremaju, da li su jednako vične da naprave ove specijalitete danas kao nekad vaše bake? Pa vidite ovako, ja mislim da onaj ko ima želju i volju, sva deca mogu da nauče to da od malih nogu, da ih učimo od vrtića pa nadalje da rade, da mese, da u stvari unesu tu ljubav u tu našu tradiciju, u ta naša jela. Mislim, tu nisu sve naša tradicionalna jela. Tu ima i slatki kolača koji smo mi sada u ovo današnje vreme, jel? Ne možemo baš sve. Ima tu i kolača onih, što bi mi rekli, na kukurzovinu, nekada onih stari što su naše bake. Mi smo to naučili od naših baka. Naša deca manja, oni će naučiti od nas, pošto smo mi danas bake. Ja se nadam jednog dana, kad i one budu bake, da će i one svoju decu isto tome. Upravo to sam htjela da saznam, da li je interesovanje mladih žena da saznaju recepte i da se potrude da naprave? Pa ja mislim da jeste, pogotovo sada u ovoj eri interneta i toga, čini mi se da onaj ko hoće, taj i napravi, a onaj ko ne želi, taj će kupiti. Još kako, otkrite nam kako se prave kapušćenjiki. Kapušćenjiki se prave obično kiselo testo, malo se izdista kupus, razvuče se testo, stavi se kupus, prekrije se sve to, razvuče se oklagijom i sada neko peče na ulju, neko peče na plotni. Znači, bake naše prije nisu imali ulje, a pošto je to posno, onda su one to uglavnom na šporetu i na plotnama pekli. Mi smo malo moderniji, pa nam je nekako bilo malo lakše da mi to ostavimo ulje tiganj pa da pečemo.